Skorija takmičenja su drugo kolo Kupa Srbije u Smederevu, gde smo jako dobro prošli i probili sopstvene rekorde, što je odličan pokazatelj napretka strelaca i samog kluba. Onda, prošlog vikenda održan je Walter Youth Cup u Smederevu. To je takmičenje za decu, za juniore do 20 godina. I od glavnog sponzora najbolji strelac iz muške ili ženske kategorije dobija pušku ili pištolj u zavisnosti u kojoj disciplini se takmiči. Kakve rezultate ste ostvarili u Smederevu? Na Walter Youth Cupu takmičio se Aleksandar Matić prvi put na standardnoj vazdušnoj pušci u njegove karijeri i Janković Nevena. Ona se već takmiči duže vreme na standardnoj pušci. Sjajno su prošli, koliko su shodno pripremama, stvarno smo zadovoljni. U kojim takmičenjima si ti učestvovala i koje si rezultate ostvarila? Poslednje takmičenje koje sam učestvovala je bilo drugo kolo Kupa Srbije. Tu sam probila rekord od 404,4 kruga na standardnoj vazdušnoj pušci. I na sledećem takmičenju ću verovatno učestvovati na trećem kolu lige ili na Smederevskoj ligi koja počinje sredinom decembra. Sledeće takmičenje je internacionalno u Beogradu. To željno iščekujemo, tako da tek treba da budem sad 9. i 10. Sad se upravo održava redovan termin u Streljani, svakog ponedeljka i srede od 17 časova i subotom od 10 do 30, samo što za subotu moraju da se prate obaveštenje preko naše Facebook stranice. Tako da treninzi su redovni i ja stvarno se spremamo za svako takmičenje. Nedavno su vam u gostima bili učenici osnovne škole Sveti Sava. Tako je. Prošle dve srede su bili učenici 5. i 6. razreda osnovne škole Sveti Sava. Oni su dolazili sa profesorkom Katarinom i ovde su prošli osnovnu obuku i neki od njih su se takođe i vratili. Bile su grupe oko 20 učenika. Otprilike. Kako su reagovali? Šta im je bilo najzanimljivije? Pa to je bilo jedno jako novo iskustvo i zanimljivo za njih, pošto većina njih nije nikada bila u dodiru sa oružjem, niti kako se njime rukuje. Tako da je sve prošlo jako lepo i sve bilo im jako zanimljivo. Ja sam Petar Arsenijević. Petra, iz koja škola si? Iz Svetog Save. Koliko imaš godina? 11. A koliko dugo si u streljačkom klubu? Oko 5 meseci. Šta te privuklo da prvi put dođeš? Najviše streljaštvo i puške. A gde si gledao streljaštvo i gde si čuo o streljaštvu? Pa čuo sam od jednog mog druga. I sada posle 5 meseci kako sve deluje? Odlično.